Negica je iz Dimitrovgrada i maturantkinja je smera prehrambeni tehničar u Pirotskoj mlekarskoj školi. Tokom četvorogodišnjeg školovanja je i stipendistkinja i stanarka doma ove obrazovne ustanove. Znači mi baš dosta zato što ne moram da putujem, ovdje imam obezbeđen smeštaj, hranu, tu sam upoznala i prijatelje. U školi sam naučila dosta toga kao i u domu. Negica je stipendistkinja radionice mlekarske škole. Izdvajanjem sredstava škola podržava određeni broj đaka poslednjih 5 godina. To je samo jedan od načina stipendiranja učenika koji dobijaju besplatan smeštaj i ishranu u domu pri ovoj školi. U sklopu sa svim ovim stipendijima, zajedno mlekarska škola ima saradnju sa preko 20 mlekara u širom cele Srbije i ukoliko neko dete želi da završi našu školu, a kasnije radi kod nekog socijalnog partnera mlekaru, mi predstavljamo spoj, zajedno dajemo kontakte i međusobno ih povezujemo. I treći vid stipendiranja, to je grad Pirot. Zaista svesni smo da danas učenici iz zabačnih mesta, malo daljih sela, teško se komuniciraju i dolaze do grada putem gradskog prevoza. I onda grad je rešio da stipendira nekoliko učenika, odnosno ne nekoliko, nego sve učenike koji imaju takvih problema, koje kroz smeštaju domu. Ove godine ukupno je 12 đaka stipendista, 8 ima podršku grada, a 4 radionice škole. Dom učenika pri mlekarskoj školi je vaspitno-obrazovna ustanova koja pruža usluge smeštaja, ishrane, pomoć vaspitača, bezbednost na visokom nivou, higijena, naravno, oni održavaju sami sobe uz povremenu pomoć naših pomoćno-tehničkog osoblja, široku mogućnost slobodnog vremena, kreativnog trošenja, da kažem, slobodnog vremena. Razvijanje drugih talenata đacima stipendistima, ali i svim ostalim stanarima doma omogućeno je kroz različite sekcije, sportske, dramsku, likovnu, literarnu. Tako đaci učestvuju na domijadama, ali i drugim manifestacijama poput Dana ljubavne poezije u Somboru. Ja sam se posvetila pisanju pesama na literarnoj sekciji. Baš sam dosta putovala na tim manifestacijama. Jedno baš lepo iskustvo da upoznam i druge vršnjake i da vidim ostale gradove. Sa pisanjem, kaže, nastavlja i dalje, a ostaje i u domu. Planira da studira na odseku Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija. U domu mlekarske škole, jedinoj takvoj ustanovi u gradu, je ove godine 40 đaka i studenata koji se školuju u Pirotu. Najviše ih je iz pirotskih sela i okolnih gradova.